Naravno, pričaš o jednoj strani medalje, ali ja bih voljela da malo dotaknemo i tu drugu stranu medalje. Imala si vizu koja je trajala samo 6 meseci, imala si znači, borbu za goli život, za opstanak, mogla si uvek da se vratiš, imala si gde da se vratiš, ali ti si opet izabrala taj neki teži put. Pa možda i traženja sebe u celoj toj priči. Da, pa jesam, ali to je opet vezano za ovu strast. Jer čovek kad ima neku ideju i kada nešto traži negde, ne znam, neko svetlo, on će ići različitim, prelazit će različite prepreke i nailazit će, mislim, na različite krivine, ali ideja o toj svetlosti će i dalje postojati. A mene nije delovalo da mogu to svetlo da nađem tada u ovoj sredini ovde, jer je ovde postojalo nekako sve komplikovanije. I naravno, kako sam ja duže ostajala tamo, tako je se teže bilo vratiti se ovde, zato što sam tamo započinjala poslove, tamo sam ulagala, a ovde mi je bilo sve nejasnije kako život funkcioniše. I onda borba kao svaka druga, jer mora da se nastavi ka svom cilju. Kako je došlo ponovo do tog kontakta sa glumom? Učila si jezik, radila si u kafeu, opet, koliko veruješ u sudbinu u celu tu neku, u celoj ovoj priči i da li veruješ da je tvoj možda put bio sudbinski predodređen? Pa dok nisam upoznala Bruce Kirla, koja je osoba do koje ćemo doći onako hronološki, dotle možda i nisam verovala u sudbinu, a onda sam definitivno poverovala. Ja sam shvatila da se nalazim u zemlji u kojoj ću uvijek biti stranac i to kad me ljudi pitaju da li ti pričaš engleski bez akcenta, ne pričam ga bez akcenta, ne može da se, imam akcenat, ne može da se zna odakle sam, jer to je kao neutralisanje toga, ali ja nikada nisam imala ambiciju da imitiram Britance usred Britanije. I to su mi dobre moje kolege rekli da mi to ne bi preporučili da radim, jer onda gubim svoj identitet. Ali sam shvatila, znači, da ću u tom smislu uvek negde biti, jeli, drugačija. I interesovalo me kako mogu ja da se bavim svojom umetnošću, kako mogu da napredujem dalje, kako mogu da otkrijem više o njoj, a da ne budem vezana samo za to šta ta sredina nudi u smislu samog jezika. I onda sam se odlučila za dosta teške postdiplomske studije, to je tehnika Etienne de Croix, zove se dramski telesni izraz, koju je on, vrlo zanimljivo, počeo da gradi stvar u svojoj 38. godini nakon što je odradio jedan dobar deo svoje glumačke karijere u pozorištu i na filmu, sređivao je sa Coppolom, znači imali su svoj pravac u pozorištu i on je rešio da izgradi tu jednu glumačku tehniku koja se ne govori, ali da je ozbiljna studija dramskog telesnog izraza. I to su ima čitav njegov repertoar postoji na kom se radi godinama. I ja sam, znači, 3 godine sam išla kao normalne studije svakodnevno, a 4. godinu kao postdiplomske i to sam završila. Svi su mislili da mi nije dobro kad sam to radila, zato što u tim godinama, jer po logici trebalo je da idem da jurim uloge po filmu istočnoevropskih likova, jel? I agente i kastine. A meni se htelo da idem dalje u tom poslu, da nešto drugo, da saznam za neke... Da dograđuješ sebe. Jeste, i da saznam koje su to neke univerzalne vrednosti, jel? I onda sam, eto, to uradila tada, što je koštalo puno vremena i energije, ali se posle par godina već pojavom Bruce Kirla to sve jako isplatilo. Kako su došle uloge u Engleskoj? Tu postoji jedna glumačka karijera koju si nastavila tamo, Helena.
Helena, Only by Chance. My Father. Jeste. Eduardo. Pa, bilo je filmova, od kratkih filmova koje sam radila sa, na primjer, akademijama, pa do toga da su, ne znam, išla sam, na primjer, jedan sam film radila, to je interesantno pomenuti, u tom trenutku sam bila u Londonu, u Švajcarskoj sa Andreom Štakom, Glogovac je došao odavde, ja iz Londona, pa smo to tamo snimali, Hotel Beograd. Radila sam, na primjer, za BBC Radio 4, koji je jedan najbolji dramski program, isto radio program. To mi je bilo jako zanimljivo, jer oni isto imaju svoju neku čudnu tradiciju. Pa, to sam počela da dobijem te poslove kada sam se napokon odlučila da potražim agenta, ali ja dok nisam... Kako naći agenta u Engleskoj, kada s cijelog svijeta dolaze ljudi koji imaju neku želju da... se okušaju, pa, da pokažu se, i smatra se naravno da je njihova scena jako bitna, pogotovo teatarska. Pa prvo treba da se, to je onako jedna mala zamka, zato što treba da budete član njihovog udruženja da bi mogli da tražite agenta i posao, a ne možete da budete član udruženja ukoliko nemate nekoliko određenih poslova da dobijete tu karticu. Englezi su čuvani po tim onako zagonetkama za rešavanje. I ja sam, ali ja sam potpuno slučajno, moja mama je sačuvala moje članke iz novina i sa tim fotografijama i šta ja znam. I onda sam ja to nešto najbitnije prevela i odnela sam im i pokazala sam im, i ne znam da li su mi još nešto beše provjeravali. I kada su vidjeli, znači, da sam imala jaku karijeru negde drugde u nekoj zemlji, onda postoji neko pravilo tamo po kom može da se postane član. To je tada bilo. I onda sam našla agenta. Napravila sam svoj showreel i sve ono kako treba, što ide kod njih u smislu te biznis strane, koja meni uopšte ne ide dobro, ja to ne volim i znam da naši glumci ne voli, jer mi nismo tako vaspitani, ali to mora. Ja sam poslala sam na 10 adresa sam poslala pismo sa fotografijom i što ja znam, kao interesovanje za te agencije, i onda su mi se 3 javile, od koje sam ja odabrala ovu sa kojom sam i sada. Ali sam ja mislim da je to bilo negde u vreme kada sam ja još uvijek radila ove postdiplomske studije, tako nešto. Da. Da, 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 da. I tako sam onda počela da dobijem audicije i povremeno kada, znači, ima uloga neka za strance, da odlazim na njih i da neku i dobijem. Audicija tamo, audicija u Srbiji, odnosno u Jugoslaviji, imali razlike? Pa audicije koje sam ja nekada radila u Srbiji, na primjer kao za poslednji krug u Monci, i audicije koje su tamo, to ne može da se uporedi, tamo je surovo. Tamo je surovo, tamo je prosto jedno štancovanje ljudi, materijala, to se prolazi, ulazi, izlazi. I postoji jedna visoka profesionalnost u smislu ljubaznosti kojom vam se obraćaju, ko vam dele komplimenti i tako dalje, da bi se ta energija držala sve vreme na jednom profesionalnom nivou i kompanija ostavila dobar utisak, ali... I distanca je jedna koja je naravno stavljena. Distanca je, da, to je onako, sve zavisi od tebe, koliko ćeš moći tu i od mnogo različitih interesa.